E, a u toku je tradicionalna manifestacija Letnji pozorišni dani na Olimpu koji gradska opština Zvezdara svake godine organizuje pred početak školske godine. U kakvim će predstavama mališani uživati? Do kada će trajati manifestacija? To naravno sve zna naša Maša. Maša, sad te pažljivo slušaju i roditelji i deca. I šta da očekuju? Kakav repertoar se nudi? Naravno, dobro jutro svim gledaocima K1 televizije. Mališani i njihovi roditelji uživaće u brojnim predstavama, a to će biti prava prilika da pred početak školske godine steknu i nova iskustva. Pa će tako na letnjim pozorišnim danima na Olimpu imati priliku da večeras uživaju u predstavi Sunce i Luna, a festival koji će trajati do 29. avgusta do nedelje zatvorit će predstava Pan teatra Alisa u zemlji Oza. Kakav nas to program očekuje? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Draganom Đurić, koja je zamenica predsednika gradske opštine Zvezdara. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Maša. Dobro jutro vašim gledaocima. Pa ovako, manifestacija Letnji pozorišni dani na Olimpu je tradicionalna i održava se svake godine poslednje nedelje avgusta. Gradska opština Zvezdara već 13 godina za redom organizuje ovaj kulturni događaj sa željom da našim najmlađim zvezdarcima približi pozorište i probudi ljubav prema kulturi i pozorištu, jer kao što znamo, život uz kulturu je i lepši i lakši. Važno je takođe da ne pomenemo da je ulaz potpuno slobodan, ali isto tako da je i broj mesta ograničen i da se sve epidemiološke mere poštuju. Kakva je sama organizacija? Tako je. I ovog puta smo brinuli o epidemiološkim merama, kao i u svom okruženju. To je nešto što je neminovnost sada. Vodi se računa o tome. Privilegija ovog događaja jeste što se odigrava na otvorenom. Mada, u slučaju ovako lošeg vremena, brinuli smo i o tome. Predstave se igraju u našem Pan teatru, odnosno mesnoj zajednici Lipov Vlada, bulevar Kralja Aleksandra 298. Vi ste takođe mislili na sve mališane, posebno na đake prvake. Šta ste im pripremili za 1. septembar? Tako je. Mi u gradskoj opštini Zvezdara sve što radimo, trudimo se da bude usmereno na dobrobit naših najmlađih i budućih generacija, jer nam je njihov osmeh i zadovoljstvo najbitniji i to nas najviše ispunjava. Tako da smo ove godine iz budžeta gradske opštine Zvezdara izdvojili sredstva za 1600 đaka prvaka. Naime, naši prvaci će dobiti za početak uspešnog i lepog školovanja na poklon ranac. Mi ćemo pratiti svakako 1. septembra tu dodelu i verujem da ćete im tekako ulepšati početak njihovog školovanja. Ja bih samo dodala, Maša, ako mi dozvolite, da obradujemo takođe naše mališane sa Zvezdare. Niži razredi svih osnovnih škola će ove godine dobiti besplatne škole sporta. Biće nekih 8 sportova, čini mi se, zastupljeno, tako da i u tom kontekstu briga o njima se vidi kroz tu školicu sporta. Krenuli smo od kulture i umetnosti, onda kreće nastava, pa je to u slobodno vreme svakako mogu da se bave i sportom. Mnogo vam hvala, ali naravno ovog jutra je sa nama i glumica Olivera Vitorović ispred Pan teatra, koja je otvorila letnje pozorišne dane na Olimpu, ali njihova predstava će takođe i zatvoriti ovaj veliki dečiji festival i manifestaciju. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Mašo, i dobro jutro svim gledaocima K1. Prvo nam kažite kako je proteklo otvaranje, kako su mališani reagovali? Ja lično nisam bila tu, jer ne igram u predstavi Pipi Duga čarapa koja je bila za otvaranje. Proteklo je jako dobro, koliko sam čula i od kolega mlađih koji su igrali, a i od mislim od opštine, od ljudi iz opštine i od publike, što je mislim najvažnije. Meni je drago se ova manifestacija održava. Od početka manifestacije naravno Pan teatar učestvuje i evo opet imamo čast i da zatvorimo. Juče smo igrali Mašu i Medu, bilo je prelepo, premda smo bili u Pan teatru zbog kiše. U nedelju igramo Alisu u zemlji Oza. Kakva nas interpretacija Alisu u zemlji Oza očekuje? Ja sam očekivala da će to biti Alisu u zemlji čuda. Šta to znači kada se malo promeni i kada dobije neki novi umetnički doživljaj ova predstava? Pa naš najstariji član Pan teatra, kolega glumac i dramski pisac za decu, Miodrag Mića Milovanov, je spojio zapravo dve bajke i napravio miks Alisa u zemlji Oza. Tako da je to, nije ni jedno ni drugo, već je modifikovano. Alisa
saluta, pa tu sreće i onu kraljicu i svašta nešto, ali mislim da je bolje pogledati. Vrlo je duhovito, šarmantno i zanimljivo i Mića je prilično plodan, ne samo kao glumac, nego i kao, pisac za decu. Tako da, eto, Pan teatar će nastaviti da raduje mališane i nakon letnjih dana na Olimpu, letnjih pozorišnih dana. Kakav ste nam repertoar pripremili? Od polovine septembra krećemo sa repertoarom koji ćemo uskoro objaviti na sajtu. Drugo, radimo nove. Izašlo nam je predstava, uprkos celoj ovoj situaciji, uspeli smo da izguramo predstavu Ja imam talenat. I mislim da napomenem još jednom, Pan teatar nije budžetsko pozorište, je već 23 godine, 23. rođendan smo proslavili, već 23 godine živi od sobstvenog rada. I eto, malo smo dobili kroz projekte podršku Ministarstva za kulturu Republike Srbije, što nam je značajno, pa će izaći i predstava Aska i Vuk. Mi ćemo doći na premijeru Aske i Vuk. Ono što želim da vas pitam i negde dodatno da pozovemo sve mališane i njihove roditelje da kako večeras, tako i u nedelju dođu na predstavu. Kako su oni reagovali kada su opet dobili taj živi kontakt sa glumcima i kolika je zainteresovanost bila? Mogu vam reći da je velika, što je pokazala i cela ova situacija sa epidemijom. Nema organizovanih poseta, škola, vrtića i tako dalje, odnosno u vrlo maloj meri je bilo toga, ali nam je publika verno dolazila kad god je moglo da se radi, naravno u sve preventivne epidemiološke mere zaštite, maske, razmaci i tako dalje, merenje temperature, dezinfekcija, ali mogu vam reći da nijednog trenutka redovan repertoar nije posustao, osim kada je bila zabrana. Ali je bilo dosta zabuna, pomeranja termina, jel kako krizni štab promeni i tako dalje i tako dalje. I vrlo je teško. Pa, teško nam je, prosto nije nam lako. Ja se nadam da će se ova cela situacija završiti jedan put, a deca se raduju i roditelji se raduju, mogu vam reći. I Pan teatri imaju i letnji kamp i evo, moram vam reći da opština Zvezdara vrlo brine o mališanima, ali i o svojim ustanovama kulture. Mnogo vam hvala. Kako ste rekli, i vi deca se radujete, ali mi smo uvek radosni kad imamo povod da dođemo na ovako jedno lepo uključenje i da pozovemo na prave vrednosti, usmerimo svu našu publiku. Dakle, još jednom napominjemo, sve predstave se igraju u 18 časova, uspred vremenskih neprilika. Večeras nećete imati priliku da pogledate predstavu u sportskom centru Olimp, već će se ona odigrati u Pan teatru, dakle, u ulici Bulevar Kralja Aleksandra 298. I pozivamo vas sve da pratite letnje pozorišne dane na Olimpu, da učimo jedni od drugih i naravno da uživamo. Drago! Da uživamo. Hvala ti.